Nisam ja spavala. Sad mi je jasno kako, kaže, Gospod pozvao apostola Pavla iz ulice Prave. Da ode tamo, da krsti Kornilije i njegovu porodicu. Tako, Gospod ga prizvao i bio na molitvi na Svetu kuću, budan, otvornih oči. I samo se desio pred njegovim vratima. Samo da treba Pavle ako stavi na nadle uređenje sa mnom. Sam otvornih očiju ležim, pa treba Pavle stoji pored mene. Ako smo stali za te Beograđanke, samo mi je pokazao Beograd iznad i kad ja vidim veliki štrajk u Beogradu, prosto ustana, građanski rat, ne znam šta je, ljudi izašli na ulice, masa, protesti, izveli vojsku, tenkove, policija bije narod, neki vagoni, kamioni pritežu ovako sveštenstvo i monaštvo, stari da to u duhovnom smislu, da su pritisnuti, da su uceljeni. Pokazuje mi lepo neke vagone koji pritežu monaštvo. Ovakve hoće da ih popršte. Pa tijak Pavle pored mene stoji i kaže: "Čeri moja Makrina, vidiš da mi moja deca ne mogu trpeti. Vidiš da mi ne mogu više ucen izdržati. Mnogi će mi otići kućama, napustit će monaštvo, mnogi će mi ciknuti, mnogi će mi poludeti. Mnogi mi neće izdržati. Sve će ucene raditi, kaže, zatvarat će i neće moći izdržati. Kaže, molim te, kaže, bit će veliki skup, kaže, bit će jedan veliki protest u Beogradu, bit će štrajk, kaže, opšti u Srbiji." I on mene pokazuje sve, kaže, ono prodaju, biju, izlazi policija, žandarmerija, tenkovi, ja gledam, a mi smo gore negdje nad oblakom, ovako, i mi gledamo sve to dozdo. Samo u momentu ja vidim, otvori se nebo. 1000 vojnika je uniformisani sletelo nad Beograd. I onaj narod brani, razvađa, vuče, one gura, one tenkove, kao one kamione odgurava, krv, povređeni, sviraju hitne pomoći, dole je masa, vidimo dozgo i mantije i sveštenstva i monaštva, svega. Budna sam, vidim ja umire sam, ja sam bre budna. Ja, i mene kažem, a čekaj, sam vidjela patrijarh, ali šta je čudo? Još uvijek čujem vrisku ljudi koji pršte, bio milicije i tenkovi, još mi glava stoji oko mene, čujem buku. Ja sam vidjela sam na Beogradnom propast. Kažem, i kad mi kaže patrijarh da će Beograd izgubiti blagoslov, da neće više patrijaršija postojati, da će Beograd da strada. Ja se opet ovako paleno opet, hej, mene kuć, pa svako umire na jastuku i vraćam film, odzvanja mi reči njegovu glavi. Samo tog časa me Bog uveri. Ponovo je pred mene stao patrijarh Pavle, sa sve kapom, sa sve odjeljenjem, sa sve kamom njegovom. Poslije toga, mio miris se nastavlja da miriše još 3 mjeseca. Svijeće i retike Bog skloniti, on će svoju crkvu očistiti i Bog će nas okupiti poslije tog svih stradanja da u Kruševac otkopamo svetitelji, da se poniše car koga će Bog dovesti i Bog odrediti. Sve će ih Bog skloniti i Bog će ih očistiti. Znači neće jedan ostati. Da će, što kaže, umirati, da će neće se stići saranjivati, kaže, umirat će, kaže, neće stići da ih će sveti da priđu ljudi, da ih pipnu. Kaže Gavrilo, otpadnik od vere. Prema tome, sada nema vođe koji će povesti narod, da obrani veru, da obrani crkvu. Nema tog vođe koji istupe, kaže, ljudi, ustajmo, mi ne pristajemo da pošljemo glas i sve, jer nije sazrelo vreme, jer se još nije ispunilo. I će ga tek Bog obelodariti i podići će neki civil, pa kaže, posramit će Bog ko će braniti veru za vreme. Gdje se nije da vladika ni zašto, ni bilo ko, ni bilo šta. A mi, po terorom ovih, ne možemo da obstanemo. A oni to što će oni sve da ruše, naše je učinu da kažemo, probunimo se da ruše Gračanicu i šaljimo pisma sve. A što kaže Gospod, učinite što je do vas, što nije vaše moći, ne pustite meni. Evo Kraljevo, prošle godine drvalo 500 puta zemljotresa, ali sad 700 puta zemljotresa. 700 puta registrovano zemljotresa. Još i nisu dozvali se pameti.